Ovo su kopačke Moše Marjanovića. Ove kopačke mi pokazuje njegov sin. Imao je malu nogu. Da, imao je malu nogu i ovo su jedne, što biste rekla, vrhunske kopačke. Kože je božanstvena još uvek, međutim, unutra, ako vidite, ovi krampovi su zakivani sa eksirima koji su virili sa druge strane. Prema tome, igrati u ovom je bila prava umetnost. Gledajte nas u nedelju, ekskluzivno, Mira Denja Polak.